Stani! U klub Sveznalice se ne ulazi tek tako. Da bi postao član, prvo moraš da prođeš jedan mali test. Prvi izazov, slova. Koje slovo čuješ na početku reči lav? Ovo je bilo lako, ajmo još jedan. Drugi izazov, brojanje. Koliko žirafa vidiš? Pogodio si, 4, ali ovo je tek početak. Ovde te čekaju životinje, voće, brojevi, prevozna sredstva, povezivanje, bojenje i mnogo zanimljivih zadataka. Možeš da slušaš pojmove, odgovaraš na pitanja, crtaš, brišeš i pokušavaš ponovo. Ja danas samo vodim test, a Sveznalica zna sva pitanja. Pronađi ti svoju Sveznalicu u Magazi i neka izazov počne.